sad je tamo borba između albanskih političkih stranaka i SPS-a za jedan mandat. I sad tamo, da li tamo ima tih 618, 619 birača ili nema, Bog će ga znati. Ima ih upisanih 1100, 1200. I ko tamo šta sve radi u Trnovcu, na kraju mi smo imali tamo posmatrače, to nije lako dovesti ljude u Trnovac, mi smo ih poslali iz partije koju vodim, poslali smo ih da bi regulisali apsolutno da bi bio legalitet i legitimitet na tim izborima poštovan, jer niko nema ljude da ih pošalju u Trnovac sem nas, govorimo o partijama koje imaju svoje sedište u Beogradu, dakle, poslali smo, sve je bilo u redu na biračkom mestu. A šta se posle dogodilo? To Bog Otac ne zna. I ja razumem Upravni sud koji vam posle toga konstatuje nešto čega nije bilo. A šta da radite? Da držimo ljude u Trnovcu zaključane do 5 ujutro.